Danas baba reaguje na najzdraviju hranu koju su mogli da nađu. Kako se to zove, goca? To ti je burrito sa junetinom, zeleni. Gde ste ljudi, gde ste dobri gledaoci? A, upada mi dlaka u oči. Uskoro izlazi druga epizoda o našoj transformaciji. Nemate pojma šta vas čeka sve. Baš smo i Goca i ja se gurali do novih granica mogućnosti naših. I bilo je dosta komentara, pričamo o ishrani. Prethodno smo naručivali neku hranu koja bi nam dolazila kući. Kao tačnu kaloriju, ali nikako nam se to nije svidjelo. Jednostavno, uvijek je neko imao sam će da ima malo hrane. I stalno sam bio gladan. Gladovali bi po ceo dan i uopšte ne bi na koji emocije se izbrkaju. I manje smo i snimali klipa, bili smo nervozni. Stalno, hrana je jako bitan deo života i znali smo to moramo promenimo. Tu smo pronašli jedan restoran Protein. Snimali smo naše prve utiske što se tiče restorana, to će biti u tom klipu transformacije, ali samo hoću neki ukratko stvari da kažem, mislim da je restoran jako dobar i kontaktirali smo ih i hoće da sarađuju sa nama, što je neverovatna stvar, jako smo sretni zbog toga. Gladni smo. Znači, ja sam glagog jer idemo da jedemo malo vam pokažemo hranu i onda ćemo svu tu hranu najzdraviju da odnesemo babi da imamo šta ona misli o njoj. Dosta ljudi je komentarisalo da izgledamo kako smo smršali, što mi je jako drago i hvala vam na tim komentarima. Pošto i jesmo smršali. Još nešto o ovom restoranu, prije što stignemo u njega, jeste to da je hrana, on gluten free, da imaš keto ishranu, imaš toliko imaš opcija i ono što je dobro jeste da nema puno kalorija. Znači, hrana je obimna, a manje kalorija. Ja gledam da uvek budem ispod negde 2000 kalorija i pre sam baš ako pazio svaki obrok, gledam, brojim ovo ono. Ovde u restoranu gotovo da ne moram ni da brojim kalorije, zato što ne mogu da pojedem više 2000 kalorija. Toliko bude puno hrane, što se meni jako sviđa. Od sada ispod 1000 kalorija, ispod 2, evo već dve nedelje jedemo i zvučit će onako malo glupo, ali promeniti život jer realno ti svaki dan moraš da jedeš i hrana ti velik deo života i ovo je toliko bolje da ono, brate, osjeća se kao neka revolucija da je ono. To tvoje je ljuto, tako? Aj sad ću ja prvo da probam, ovo prvi put probam. Nije ljuto? Ljuto je? Nije ljuto, probaj jedan za ovaj. O, ti ispao. A? Kako je dobro, man. Koliko je dobro. Anti-Mac burger. Ovo mi je jedna od omiljenih stvari ovde. Toliko je ukusno. Toliko je dobra hrana. Ako budete išli u Protein, samo uzmite Anti-Mac, ne možete se zeznete. Ovo je dobro. Toliko je bitno da hrana bude sočna, da bude ukusna. Kao što vidite, evo, pogledajte ovaj moj burger. Znači, ona zemička je zamenjena sa jajima i sosovi koji se koriste i povrće i sve. Da se ne lažemo, ne izgleda toliko baš kao kono iz reklame, oni snimci burgera, ali ukusniji i što je najbitnije zdravije, znaš ono. Inače, kad se odvališ od neke nezdrave fast food hrane, ono, osjećaš se loše posle. Ovoga se pojedeš burger, ono, znaš da se pojede nešto dobro. Znam da i kad i moja Kjeva rekla, a, sića, konačno se zdravo hraniš. Da. Čisto se zna ko više uživa u ovom restoranu. Ja sam sve pojeo. Ja kreću na palačinke, ne mogu da čekam. Ovo su palačinke kikiriki, šumsko voće. Znači, ovaj puter kikiriki je preko i toliko dobro i toliko te dobro zasiti. To su inače proteinske palačinke. Primijetio sam kako jedem u ovom restoranu da mi se mišićna masa povećala. Više ću o tome pričati u tom klipu o transformaciji. Ali znaju se da ishrana ima toliki uticaj na moju snagu. Vidjet ćete u toj epizodi, podigao sam 160 kg. Neću previše spoilem, ali vidjet ćete. E ljudi, o ovome sam pričao, pogledajte Gocu, znači ne može da završi obrok i onda ona inače spakuje za poneti i onda posle kući jede ceo dan. I evo sad ovaj obrok, ova dva obroka, jesi ti više od 1000 kalorija? Nisu. Ni blizu, ne? Oko 900. Ova je 450 i ova je 450. Još jedna stvar koju nisam smela da kažem unutar. Nisam teo da kažem da se ne bi obrazili, ali osoblje je toliko dobro. Znam da je hrana najbitnija, ali u restoranu ljudi koji rade, wow. Znači svaki put se ono iznenadim. Šta ti imaš da kažeš? Ništa, ja sam sita, ponela sam za kući. Ja jednom naručim i jednom to jedem cijelo dan, uvek tako. Zašto ne mogu pojedem?
To se snima. To snima, da, da. Ovo su palačinke. Da. Ima to mesa. Ovo je meso. Gle, jaja, a ispod imaš mese, viš? A to je ono. To je isto burger. Burger. I ovo. Šta je to? Ovo su ti burritosi sa junetinom. Zelena salata ti u stvari umjesto testa. Da, da, da. Ona kao ona bude okolo. Mi stvarno jeste na prava salata. E sad redom probaj. Pa je to tebi sjećan. Ovo je Hulk, znate li ko je Hulk? To je neki super heroj koji je zelen. Vajadena. Ovdje ima i unetine, da? Pa to je unetina, da. Jel valja? Ulično, da. A šta je ovo? E, to ti se zove anti-mac, to je kao obrnuto od McDonald'sa. E sad, hoćeš li ti odsjeđen? To ima mes. To. Je lepo? Dobro, a? Jao, je okej. Baš je lepo. A čekaj, i kako je sa čija to vrsta? Je li grčko? Ovo je sve protein hrana. E, ništa lepo. Ako se sviđa hrana, sljedeće onda idemo u teretanu. Kako se to zove, Goca? To ti je burritos sa junetinom, zeleni. Jel vi ne jedete sad leba? Ne jedemo. Stvarno? Čekaj, jel ovo nije drašna? Nije, nije. Da, oni zamene. To je da bilance dešaš. A ovo što ti je zeleno, to je spanać. Jel ti možda pojedeš puno hrane, ali nije puno kalorična. Da. A ovo je zverski Hulk. Da. To je za jednu osobu. Ovo? Da. Pa puno. Kako ti se čini? Lepo je, dobro je, može se jesti. E, znaš što sam ja pričala Dariju? Mi kad smo bili mali, to ste vjerojatno i vi, ste jeli leba, masti, soli, paprike? Iju, pa tamo se odranilo. Mm. Pa ja znam kad sam išla u školu, pa kad dođem iz škole popodne, odmah u baštu, mladi luk. Aha. I ponesem, da, sa penjem, ponesem namazanom. Ja, pa soli, paprike od ozgo, slatke, crvene. Pa to je naša seljačka hrana. Ja kolača nisam nikad nijevo, samo leba lepo. Ali taj domaći, vi to da ste vidjeli. Da, da, da. Ti ima prelazične palačinke, a? Pa ja ću svega pomalog. Znači da mi se sviđa, što je to sve sočno. Aha. Nije nešto suobarno. E, to mi jedemo svaki dan, pre teretane, posle teretane. Stalno to? Da. A kašikom se niš ne jede? Pa ima, ima. Tečnost. Pa kome je, koji ker najbolji? Na e, pa hlad, hlad je najbolji, onaj najstariji. Pa on je domaćin. Ajde. Od ova dva burgera, mislim da izjednačeno. Hulk ili anti-mac? Hulk je onako, ajde anti-mac mi je bolje, ali Hulk isto je jako dobar. Da, da. Bilo mi je teško da to kažem, ali palačinke su bolje od svega. Ove palačinke su ko oblak, to ja nisam jao mekanije palačinke už. Jako su mekane, da. Koje su vama? Šta mi je najbolje dolgo što ste probali? Ne. Ne, ne mogu odvojiti sve. Ja još nisam ovo probala. Da, ja probaj. Još. Ajde, mala. Ali ostavite mesto iza palačinke. To ima mesto, joj. Evo, ako malo za... Svaka časta, ne. Mi kad pečemo jaja, ja uvijek volim ovako na oko, malo rovitije. Aha, aha. Šta kažeš? Pa lepo je. Jedete nekad kuvana jaja. Jel tu volite suvoparna ili to malo rovita? Pa... Ja to nikad nisam probao rovito da je kuvano. Kad voda se stavi u sud koji hoćeš i kad voda provri, stavljaš jaja i 6 minuta držiš tu. 6 minuta, skidaš sa vatre i oma rasklađuješ. Aha, šta ovdje ima? Jaja? Ovdje ima i sira. I daš kad ga rasečeš jaje. Ima. A ono sočno makak. Presečam u popola i kafenu kašiku ovako. I onda jedeš ovo. Da, on jede ljušti. Kako je ljuštenje? Aha, ne ljušti jaje? Ne. Kako prepoješ po? I sječeš? Pa nožu. Aha, aha, aha. Jeste ti to radili? Da, znaš, ja. Nisam ovdje provam. Dobra klopa. A od toga, no, od toga se ne može ugojiti. To samo može ti porastu mišići. Ja? Pa da. Nemoj to li puno? Dobro, ajde onda pola. Malo. To je kao torta. Tako i meni dovoljno, ništa. Aha. Više. Dobro. Nije, evo njima. Evo odlično, živi bio. Okej. Okay. E to je španac, jel? Ne se ško vidiš. Nije, nije. Laja? Odlično. Potkud neće biti lepo kad iz kafane. Jedno iznenađenje ima iza tebe. Pa nemojte se jedno mene trošiti, džaba, babi. Pa ne, to je naša, koja nam mislim ne treba. E, šta je? Jaj, stolice! Sve to nosimo. Evo. A, sreda, ja, nisam te razumela što ti rekao, a to čestitka za osmrt. Pa napravo da sedneš. Pa puno vam hvala, deco, pa ja neću imat vremena ni da umrem. Od svih takvih lukcuza. Da ne odem na mene. Ja, še lajno. Promode gura. Ajde, da vidimo kako to je. Ja, ali dobro je, dobro je. Dobro je. Papa, držiš se da ne. Tako da sam in, tako sam se u bolnici vozao. Može ovako da se... Šta se izvrće? Probajte se naslonite. Drži. Šta se izvrće? Čekaj! Ne, probaj da se naslonite. Slobodno, slobodno. Ju ne!
Sad ću mi ja pogazati ovako. Pa ti! Juuu, pa tvoje snage tamo meni ode! Mene. To je... Evo ja imam, koliko imam stoje. Juuu! Evo ti probaj, deda. Pa štiti? Bog sačuvaj. Ja odo u vazduh sva. Pa dobro, naviće se. A šta da radim sa tom stolicom? Gledam televizor. Beš da ja idem kod djevoću. Evo. Zadigneš nogu pa se voli. Nemoj dalje, dobro je. Pa dobro, nije loše, može se tako ludirati. Da.